Nalazimo se u očnoj ordinaciji i razgovaramo sa doktorkom Vesnom Muhić, koja će nam reći već od kog perioda se može uraditi očni pregled kod dece, koliko je to bitno i kako uopšte izgleda jedan pregled kod oča. Zakon je regulisao na koje vreme dete treba da dolazi na pregled kod očnog lekara. To se radi u nekoliko navrata u dečijem uzrastu, od 2., 4., onda pred školu i naravno sistematski pregledi 8. razreda pri završetku osnovne škole. Ovo je sve jako bitno zato što se vid razvija recimo do 7. godine i ako se napravi propust i ne reguliše vid u tom periodu, može doći do slabovidosti. Inače, obično pedijatar uočava neke nepravilnosti vezane za vid, bilo da je u pitanju strabizam, odnosno skretanje oka, bilo da je u pitanju krivljenje glave ili nešto slično i on onda šalje dete oftalmologu. Inače, i deca koje nemaju smetnje ili roditelji misle da nemaju smetnje mogu raditi redovan sistematski pregled da bi se utvrdilo da je to sve u redu. Evo, mi ćemo sada na Srđanu da pokažemo kako izgleda pregled deteta i pokazat ćemo da i roditelji i deca ne treba da se plaše pregleda oftalmologa. Cvet. Cvet, bravo. A ovde? Šta je gore? Šta je ono prvo? Prvo ili drugo? Prvo. Patka. Pa posle? Pas. Odlično. Dalje? Cvet. Ispod, u drugom redu? Riba. Još? Cvet. I? Patka. Evo vidiš, sad? Da. Ajde. Patka. Dobro. Pas. Cvet. Riba. Patka. Može još? Dobro, to je jako sitno. Eto, to ćemo da uradimo i sa drugim okom. Da proverimo da li je drugo oko dobro. Ajde sada. Cvet. Patka. Pas. Cvet. Riba. Još? Cvet. I patka. Bravo. Može ovo? Patka. Pas. Cvet. Riba. I patka. Dobro, odličan si. Ajde. Jel možeš da dohvatiš? Ajde, bradicu tu stavi. Tako je. Čelo napred. Odlično. I sad ću ja da gledam u tvoje oko, a ti ćeš da gledaš u mene. Nasloni još malo glavicu. Evo, dobro je, bravo. Super si. Samo u prozor gledaj. Ajde, prozor. Još malo, Mica. Ajde, još u prozor, ne u svetlo, nego u prozor gledaj. Odlično, bravo, još. Super, još da ne štucaš, bilo bi odlično. Ajde, još tamo gledaj. Fino. Ajde, tako, bravo. Super si, odlično. Šta vidimo zahvaljujući toj metodi? Zahvaljujući ovoj metodi koja se zove oftalmoskopija, vidi se očno dno, odnosno očni živac, krvni sudovi i sve ono što se ne vidi preko mikroskopa. I još ćemo uraditi strabološki pregled. Kreni se ka meni, stani ko vojnik, tako. Gledaš u moj nos. Ajde, tako. Dobro. Ovim pregledom utvrđujemo da li postoji prisutna ili latentna, odnosno prikrivena razrokost. Sad tamo gledaš, u prozor. Tamo gledaj. U prozor stalno gledaj. Ne u mene, u prozor. Još, tamo. Dobro. Ajde sada prati, samo pogledaj olovku. Nemoj glavicom, nego samo očima. Tako. Tako, još. Bravo, super si. Evo, to bi bilo ono što treba uraditi. Šta bi bio vaš savjet roditeljima? Koliko često da
odvode decu kod oftalmologa i koliko su bitni ti preventivni pregledi? Oni su vrlo bitni, jer ako se zakasni u detinjstvu, kasnije se neke stvari jako teško ispravljaju. Dovoljno je ako roditelj ne primećuje nikakve smetnje kod deteta, ovo što je zakon propisao na 2 godine, u drugoj, četvrtoj i šestoj, a ako je problem postojeći, onda naravno kako oftalmolog propiše na koje vreme treba da se rade kontrola.